Da li ste čuli za izraz korporativna diplomatija? Moram priznati da ja nisam bila sasvim upoznata, sve dok detaljno nismo poradili na tome upravo kroz ovaj prilog. Jednostavno bi to izgledalo ovako. Sve što smo znali, naučili i primenili u ovom regionu ne mora da znači da je ispravno ukoliko živimo u nekoj drugoj evropskoj zemlji. Šta to važi kod nas, a šta u Evropi, saznat ćete upravo u emisiji Biljana za vas. Šta je to korporativna diplomatija i čemu nas ona uči u sferi menadžerstva i generalnog poslovanja? Zbog čega je važno da poznajemo kulturne razlike u našem poslovnom miljeu i na koji način ovladavanje ove veštine pomaže na vlastitom razvojnom profesionalnom putu? Kad kažem multikulturalnim, tu zapravo možemo, što se komunikacije tiče, da podelimo na dve glavne, najbitnije karakteristike. To su nacije, odnosno kulture, koje su kulture nižeg konteksta i kulture višeg konteksta. Šta to znači? Kulture nižeg konteksta su one kulture koje vole direktnu komunikaciju, direktno obraćanje i smatraju da ako im uvijate nešto izokola, to nije dobro za poslovanje sa njima. To su recimo Nemačka, skandinavske zemlje. Sa druge strane imamo nacije većeg konteksta, a to su nacije koje smatraju da je nepristojno ako im se obratite direktno. Morate da budete polite, odnosno da budete uljudni. Mnogo se čita između redova i u takvim nacijama je mnogo važno način na koji izgledate i način na koji se ponašate, a ne samo ono što govorite. Najveća je prednost kada u nekoj profesiji pre svega znate s kim imate posla. Prednost je u startu ako vi poznajete kulturu, odnosno kulturalni background osobe koja vam je od interesa ako se bavite poslovanjem. Jer kažu ljudi kod nas, ako ti se ne sviđam, ne moraš da me prihvatiš, ne moraš da me voliš. Šta me briga, to je u redu za estradu, ali nije u redu za biznis. Pa je zato neophodna edukacija kako bi mogli da ostvarimo uspeh u našoj poslovnoj sferi. Gde su granice, tačnije crvene linije u ponašanju? Recimo ako vam dođe delegacija iz Japana, pa nećete ih odvesti na ručak u 2 ili 3 sata, jer oni ručaju između 12 i 1. Oni će vas ispoštovati jer su na vašoj teritoriji, ali ako im pokažete da razumete njihovu kulturu i odvedete ih na ručak između 12 i 1, to je plus. Svaki plus u biznisu se računa. A naše društvo, kada je o poslovanju reč, može biti prava zamka za inostrane menadžere, jer u sebi imamo i deo nižeg, ali i višeg konteksta. Što se vremena tiče, mi volimo da kažemo da je 5 minuta doći ranije u redu, ali ako zakasnite 15 minuta, opet je u redu, tako da i to je nešto što je ili-ili. Takođe, volimo da nam se direktno kaže, kaži, reci mi šta misliš direktno, nemoj da me polišaš, ali kad mi treba da kažemo, opet smatramo nekako da je to neprirodno i volimo malo da, ajde kažemo, uljudnije kažemo ono što želimo, naročito ako je neki menadžment u pitanju. Pored toga, postoji podela na monohrone i polihrone kulture, odnosno oni koji rade jedan posao za drugim, kao i one kulture gde se radi više poslova istovremeno, te dolazi do probijanja rokova. Zato je bitno u samom poslovanju prepoznati i razgraničiti ovakve stvari kako bi došao do veće efikasnosti i uspeha u samom radu.